prijatelj kanala Gramno. Pa svima Supreme Nexus ovdje, nastavljamo novogodišnju avanturu, otvorit ćemo novi Super Magical Chest u ovom videu i potrošiti još više para. Ja, majko mila, ta sam para pukao na Clash Royale. Prihvatio sam borbu sa Burekom zato što je on moj fan i pozva me. Ja ne znam ko je on, ali se nadam da gleda ovaj video i da će se obradovati kad bude video, jer nema protivnika za nas. E, Burek iz Kemičara. Prekino battle, Burek, jesi prekino, nisi. E, Burek, ja hoću da odigram s tom. Ajde jednu sam da odigram, da imamo kako će snaći. Da će biti dobro, da će biti uzbudljivo, da će biti... Možda dam devojci da mi odigra jednu partiju, ja da ju govorim. Ajde, probat ćemo sljedeću partiju tako. Prvo, pošto su mi karte teško sranje, bacimo Hog Rider i nadati se da će on baciti neko sranje. Možemo ovako sve da i porokamo ovdje ovim. Ajde, probat ćemo, pa šta bog da, ajde idemo. Bam, bam, bam. Dobro je ispalo, okej. Ovdje ćemo da bacimo, možda bolje ovog zmaja da bacimo, a ovdje bi volio bacim, nisam dobro uradio. Nije bilo dobro, bilo je baš teško. Ja, će Zep ubiti sve, neće, popušili smo ga, ode kula, popuši ona, skroz smo ga popušili, brat. Sad će i poginuti i ovi goblini, jer sam i kasno bacio i rage, popuši ona. Ajde bar ti Inferno zmaju uradi nešto, ajde bar ti... Ništa nije uradio, evo i ovo ćemo pobiti, ali nas zdere lik, brate. Zderat će nas lik u neko kratko vreme, razvalit će nas, gotovi smo. Uništi nas, totalno, ja ne znam šta da kažem. Kako je krenula ova nova godina, sve nešto ide pa ne ide, pa ne ide, pa ne ide. Opet nam je bacio ovo sranje, njih ćemo morati rešiti ponovo. Aj bacimo ovaj put ovako, elektro. Ovo je lijep damage pravi, to još jednom u dva puta, možeš jednom, bam. A mogu si još jednom, aj, probat ćemo ovako. E, sad te čekam. A, ja opet ima sve za zle karte. Ubite ovog malog smrdu. Ba, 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 izbodi ga, ubit će mi ovu kulu. O, ne možeš da se odbraniš, brate. Ovo je neodbranjivo. Ovo je neodbranjiv napad, ja ne znam šta da radim, kako da se branim. Sad će on samo da se brani 100%. Ja probam ovako sa Hogom i sa ovima. Mislim da će Hog uspjeti ovdje. Jedan udarac Hože, drugi udarac Hože, bravo Hože! E sad je malo, imam 1200 healtha, odvalit će me lik, razvalit će me, ne znam što da radim, kako da se spasem. Čim mi baci onu veliku zlu kartu, to je to, gotovo je. Ajmo banditu, ne bandito se, bam bam bam, prži, bre elektrovizor, ubij ih, ne, drž se banditu, ne, ne, gotovo je. Ljubavi, dođi ti da mi odigraš jednu. Ljubavi. Oko moje lepo. Milo moje, drago moje. Ljubavi jedina. Ljubavi najdraža. Sunce što sija na nebu. Prolećni mirisu moj. I ona me izdala. Eto si šta je nova godina, porodica, prijatelji, lep, radost, sreća, gubiš u Clash Royale, bacaš pare, ne dobiješ karte koje ti trebaju i ne znam stvarno šta viš da kažem. E, živote, lizalica. Ajmo, zmaju moji, samo ja i ti smo ostali, samo ja i ti možemo nešto da uradimo, samo ja i ti imamo nečemu da se nadamo. Bacimo Hog Ridera pa nek ide život, jednom se živi, tri put se umire, šta će onda baci vetar, verovatno. Baci ovog zmaja debilnog, ovo možda i pobedimo. Eee, šta li vidi oni baci ovo, šta smo to doživjeli, kako nam ne ide, kako je zla ova igra, vidi. Bacimo ovako, bam, pa će onda se okrene, tako okreni se tamo, pa ga bio iz leđa, bam, pa ćemo bacimo njih ovamo, pola će da i ode napred, pola, svi će da odu napred, ajmo sad izbošće ovog bre, izbošće ga sad, zajedno bodrite, udrite, kidajte, bam, bam, lep damage, vamo jako le, šta će sad da baci, mislim da elektrovizor da nema, tako ćemo mi bacimo zmaja, i onda se spremamo ovamo, za Hoga, jer on mora da brani dve strane, i odmah ide Hog Rider, i odmah će da pobedi. Bacio si ovog zmaja glupana, ima vetar naravno, što ne bi imao vetar, svi imaju za boga vetar. A mi ćemo bacimo i ovo. E sad ako prođe, Ništa, moramo sad malo pasivnije, malo se šteknemo. Mada dobro je ovo, pazi, imamo puno smo damage-a napravili, tako da sad polako, sigurno, nesputano, oslobođeno. Go Graveyard protiv mene, vidi, poison ima, ti si pucao sad puno eliksira.
A da li ćeš uspjeti da ih vratiš, da li ćeš uspjeti da ih isplatiš? Vetar imaš, a ličnu kartu nemaš. A ja još će Hog Rider da udari jednom. Bam! Ne, bacio sam Zeb debilno jako. Baš debilno. Bacimo njega ovde. Hoćeš poison, gde ti je poison, a? Gde je taj poison? Ajmo poison, to poison, ali gde Hog Rider? Hog Rider, bam, jedan samo treba hože. Jedan samo treba. Jedan samo hože, nijedan. Ma ne treba nam, valjda nam treba, ne treba nijedan. Aj, bacimo ponovo ovoga. Da ima šta će se dogodi. Bam, bacimo i ovoga da ima šta će se dogodi. Bacimo i ovoga da ima šta će se dogodi. Bam, prži ih, deri ih, kida ih. Bacimo sad njega. Ej, kad on baci vetar ili nešto zlo. U stvari bacimo ovako. Ajmo, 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 bit će zepo s toga. Bam, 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 bam. 3, 2, 1. Bam. Ajde još jednu za kraj ove godine i početak nove i lepe paketiće i radost i sreću i blagostanje. Daj da pobedim još jednu i da odem u istoriju. Da odem kao pobednik iz godine stare, otvorim paketić u godini novoj, pronađem zmaja, izdominiram. Hao sam ga sad zajebo. Baš sam ga zajebo onako mamački. Ne da sam ga zeznuo, nego vidi, skinuo sam u 1000. I sad će zmaj prvo ubiti njega, pa će ubiti njega. On misli kao, bacit ću ja nekog elektrovizarda, nešto ovo, ono, sprečit ću zmaja. Možda baci jedino raketu ili fireball ili tako nešto. On je bacio duha, vidiš kao, ja sam lud, bacam duha, a ono, bam, evo ga imam i ja za trku. Ovoga, bam, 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 i sad će ide izbodu i duha, i ovog, i onog, i vamo će ide bandit, i sad će vamo, jao, šta sam uradio, jao, ne treba napadati. Samo banditu, da očistim ova govna, aj banditu, aj banditu, aj banditu, to, udario si, bravo, care, bravo, sad će ide prže, da prže, da sprže, bam, odličan fireball, dobar. Dobar, dobar. Ajde, Dimon, imaš nešto za borbu protiv Hog Ridera. Da li nešto imaš? Da li nešto imaš? Da li se nečem nadaš? Nemaš. Nemaš. Bam, jedan udarac. Bam, drugi udarac. Bam, treći udarac, ali Hog Rider neće stati tu. Idemo dalje. Bam, jedan udarac. Bam, drugi udarac. Bam, treći udarac. Bravo, Hog Rideru. Sjajan si, odličan si, bravo. E, sad mi kao napadamo na drugu stranu. Sad će biti malo zeznuto, jer moramo bacimo zmaja ovde. Ali nema da se brinemo, jer zmaj će to da reši. I sad on ima duha, brate, on je lik koji je osvojio duha, a ja nisam lik koji je osvojio duha. I sad on kao misli da je on bolji od mene, jer kao on je osvojio duha, a ja nisam osvojio duha. Ali ne, mladi čoveče. Be, sad ti kao misliš, sad ćeš da ga zezneš, a neće, sad će ti izbosti goblini, pa će ti udariti zep, bam. E sad samo da se zmaj vrati nazad, da pržne ovog čoveka zlog. I to je to, sad je on kao, znaš, ja sam zepovao, ali neće to pomoći, jer je tvoj čovjek pao. I sad goblin udara, Hog Rider dolazi, tu je mali, mega minion, ali bit će dovoljno mali, nedovoljno mali da to uradi. I bandit se zaleće, udara, bam, i bam, i bam, kako kida bandit, kako uništava bandit, kako razara bandit, mi ću baciti novog zmaja. To je to, bam, bacimo i ovo, evo ga za duha nešto, op, duše, duše, neće ti biti dobro duše, kad ti izbacamo sve ove zle karte. Bam, bacit ćemo ovde jedan zap za duha. Ojoj, kako smo ga rešili. Ojoj, ojoj, sad ide puno karata. Sad ide puno karata, svašta će se desi. Tu su mali ovi govnavi skeletoni, ali Hog Rider uspio da udari samo jednom, što nije baš dobro, ali nema veze. Zepovat ćemo drugi put. Pa ćemo da bacimo i bandita. Jer bandit prolazi kroz ove vazdušne jedinice. Bandita ne zanima. Bandita nije briga. Sad će morati da se dobro pokaže ovaj ovde. Ali on kad baci ovog elektra, on će puca vamo, a neće puca tamo gde nama treba. Bam, i to je to. Bam, i to je to. Bodite ih, kidajte ih, uništavajte ih. Nećeš proći. Dalje nećeš proći. Dalje nećeš proći. Još jedan. Ne daj mu, ne daj mu, ne daj mu. Kakav kraj godine, kakav kraj, sjajan kraj, odličan kraj, bravo. 4365 trofeja, moglo je bolje, ali imao sam i više, ali otvorit ćemo draft chest na početku sledeće sezone, to je dobro, to je fino, a sad idemo potrošimo još para i da se upucamo. Bože, šta mi to radimo s našim životom. Aj prvo da kupimo zep, dobit ćemo 60 zepova i prećemo 1000 zepova. Opa, trošim, trošim, trošim brzo, zarađeno lako, bravo. Da li da kupimo i ovog, ne znam baš. Ove ne, ne. Da dam 250 gemova za ovih 5, lud sam, brate. Tako da idemo da kupimo, joj, neki ide život, jednom se živi, ali 100% neću kupovati special offer na 3 meseca, brate, znači nema boga. Sad ako mi daš govna, nema boga, brate, nema boga.
187.000 zlata, imamo 187.000, majko mila, mati mila, šta je zlata, i sad će doći naš omiljeni filmski lik da nam dobije legendarnu kartu koju zaslužujemo, koja nam treba, koju želimo. Dođi filmski lik, morate ljubim jednom, dođi. Ajde malo ishajpuj, malo mi zvuci nešto. Samo jedan polak, lagani klik. Molim te, dobij mi nešto dobro. Ajde. Što mi zoveš ako te nisam srećna? Jesi srećna, ti si meni srećna zvezda u životu. Zvezda Danica. Moja bela rada, moja kamilica. Ajde, bravo, Dart Goblin. Dart Goblin je sranje ljubavi, ali nema veze, opraštam ti. Može, idemo dalje. Ajmo dalje. Klik. Wizard je cool, ali ga ne koristim isto jako dugo i daje nam sranje karte. Kao da nije nova godina ljubavi, ali nema veze, opraštam ti. Klik. Fireball je dobar i koristio sam ga jedno vreme, ali sad ga ne koristim jer imam lightning i to je sranje. Klik! Barbarijani su jako cool i jako dobri i skupili smo negdje, verujem da imamo i za 2000 i onda za 5000 koliko se dobija. I 600 smo dobili, da sam dobio neki drugi 600 karata, pevo bio sreće recimo Knight, ali pošto nisam, samo ću reći klik! Dobili smo ljubav i ponovo legendarnu, tako da raduj se, ali raduj se ako to bude Inferno Zmaj. Ovaj Furnas je veliko sranje i njega nikad nisam koristio, ali zna biti dobar u nekim dekovima, ali ja ne znam da igram te dekove, tako da i ove karte sranje ljubav i dobili smo gomilu, ali klik! I ajde, koja će biti legendarna? Brzo kaži, koja? Meni je jako žao što sam ti propastila ovo. Izvini. Ljubavi, nisi ti kriva, mene ova igra mrazi, ali ti vidiš, znaš koliko ja, otvorio sam 7 legendarnih kartica i nijednom nisam dobio Inferno Zmaja. Viš koliko mi igra mrazi, a ja sam platio ovo da dobijem. Da, nije nova godina, sad bi pustio suzu, majke mi. Ajde, Ljubavi, klikni još jednom da imamo koje smo govnu na kraju dobili i da obrišemo ovu igru. Ah, divni li karte. Šta da radim, ljubavi? Bar me ti voliš, da me voliš? Jest. Hvala ti, ljubavi. Eto, otvorila si, dala si se od sebe, klikni još jednom da sumiram utisak. Sumirali smo utisak, dobili smo velika sranja. I klikni još jednom, bar da onaj osjećaj kad nam 100.000 zlata legne i 2.500 gemova. Bam, bam. Eto. Pukli smo ljubavi pare, imamo 6.000 gemova, imamo 187.000 zlata. Šta to znači? Znači da kada u šopu izleti zmaj, ja ću ga čekati, ja ću biti spreman, ja da ću da dam tebi da mi ga kupiš. Dobro. Ajde, evo ruka. Pozdravi fanove, kaži nešto lepo, poželim novu godinu, srećno i tako to. Pozdrav fanove, srećna nova godina, lepo se provedite, dobite puno poklona do mraza, kao što ću ja. Da. I tako. Eto. Hvala vam puno, sreće nam novo godine, tugujte zbog mene, radujte se. Igra me mrzi, to smo već znali, nije trebalo kupujem nikakve ofere i gluposti. Ali dobro, šta da se radi? Biće bolje, ali tako? Tako. Skupit ću ja tog zmaja, ne zvao se ja SN-a, ne zovem se tako. Tako. Kaži nešto glupo za kraj. Nešto glupo. Nešto baš glupo. Baš glupo nešto. Nešto baš glupo, nemoj ponoviti samo za mnom. Ajmo u krevet. Ajmo. Ćao.